Institut za transfuziju krvi Srbije u saradnji sa Crvenim krstom Šapca od 1. januara svake srede od 10 do 16 časova organizuje akcije krvi u kulturnom centru u cilju obezbeđenja dovoljnih rezervi krvi za potrebe opšte bolnice Šabac kao i za lečenje naših bolesnika na beogradskim klinikama. U ovom periodu, zaključno sa 30. junom, organizovano je 42 akcije u raznim sredinama, mislim na radne organizacije, mesne zajednice i ove akcije koje organizujemo u kulturnom centru, uzeto je 1350 jedinica krvi. Obzirom da smo prešli od 1. januara među prvima u Srbiji na novi način rada, da krv više se ne uzima u transfuziološkoj službi opšte bolnice Šabac, nego ovde upravo u kulturnom centru, možemo biti izuzetno zadovoljni odzivom naših sugrađana koji su shvatili situaciju, koji se odazivaju pozivu, posebno nas raduju mladi koji se redovno odazivaju našim pozivima i svaki dan je sve više novih davalaca krvi.